serve. Bobby Kitten. E come gli attiva? Ai cola. Ai cola. Ai cola. Sacciamo te vinne. Se nikada nije okretao nigde, samo je gledao napred. Pomislio je, možda ne mogu da pogledaš meni kada i sa druge strane. Dolazi u posetu, kada bolje razmisli, kada mu niko nije ni bio i ona nije ni znao kako neko izgleda. Ponekad duboko udahnu i onda bi se pesak sa dna okeana podigao i zamutio vodu oko njega. Kit je pomislio, to je nešto jako, jako opasno. Rekao je sam sebi, nikada više nemoj tako duboko uzdisati. Radiš šta hoćeš, ali nemoj uzdisati. Prolazile su godine i godine. Kit je ležao na dnu okeana, a onda jednog dana doleteša pismo na koje je bio vezan jedan mali kamenčić od goge, skroz od goge sa površine okeana se pismo spustilo dole. Kit je pomislio, pismo, šta je to? Da li ja znam uopšte da čitam? I ko je to poslao pismo? Ja mislim. Kit je otvorio pismo i shvatio da zna da čita i bio je jako radosan. A u pismu je pisao: dragi Kit, nisam siguran da li postojiš, ali ja te pozivam na moju proslavu. Sutra na obali. Ako postojiš, dođi. Znate ko mu je poslao pismo? Ko? Kale. Jedan lep, lep Kale. Kit je pomislio, znači, ja sada idem na proslavu, ali ne znam ni šta je proslava. Ne znam ni da li ću nekoga sresti tamo. I sigurno hoću, čim je taj neki Galeb poslao pismo. Onda je mislio, pa bilo li bi lepo da i nešto odnesem, ili tako? Kad idemo kod nekoga na proslavu, mi nešto nosimo. Kit je ugledao ovaj lepi crveni koral. Pomislio je kako će se sigurno neko opredovati. Ako mu odnese taj lepi crveni koral. Zaplivao je kroz okean i plivao daleko, daleko, daleko. Pomislio je, možda se više nikada neću vratiti, jer ja ne znam koliko traje proslava. Ali ga uopšte nije bilo briga. On je želeo da što pre stigne na tu proslavu. Kada je stigao na obalu, vidio je glavu iz talasa, bila je već noć. A obala je bila preleko ukrašena sa školjkama, algama, morskom travom i svačim nečim što nikada do tada nije video. Mislio je kako to mora da zapamti i da je to nešto najlepše što je video. Jedno, prvi put, Kit je zatvorio oči. Nešto mu se skotiljalo iz obraza. Pomislio je šta to tako lupa kod njega u ljudi. Nije znao koliko je sreće. U tom trenutku ugledao ga je Gale i uzviknuo, Kite, znači došao si, baš sam radostan. Poleteo je ka njemu i poveo ga na obalu da sedne i uživa zajedno sa ostalim gostima. Bili su jako, jako sretni i Kit i Gale.
puts vel. I grew. Skolastavici. Ošadu. Jalbatos. A uveče, uveče je čak sveo i malog mgava. Kako je nabave jajko? Pa ona se dotegala. Za proslavu. Pa ovi što se mi svi ga otegamo kad idemo kod nekoga na proslavu, jel tako? Da. Da. Kad ja dumam. A kada je pala noć, Kaleb je prišao Kitu i zamolio ga da pređe. Kit se odgadovao, stavio svoje pedaje Kalebu na rame, a Kaleb je svojim krilom obavio Kita oko stupa. Oni su plesali, plesali, plesali i svi koji su ih gledali su pomislili kako niko nikada nije tako lepo plesao. Toliko su plesali da bi ponekad čak tako visoko skočili da bi otišli daleko, daleko u nebo i onda se polako spustili. Kit je bio srećan. Napokon, zaista srećan. Poželeo je se taj trenutak, ta lepa proslava na obali i gale i svi njegovi novi prijatelji nikada ne izgube i da taj trenutak njegove sreće ostane zauvek. Ja tako.